Imam posebnu čast i zadovoljstvo da vas pozdravim u ime familije Saltirova i moje lično ime. 12. juna, tačno je 4 godine, kako je preminuo moj suprug slikar Slobodan Saltirov. Večeras smo ovde u galeriji da zajedno pogledamo ovu lepu izložbu i ispunimo Slobodanu želju da gradu Pirotu u kojem se rodio poklonimo za lekar 10 slika. Verujem da će slike Slobodana Saltirova obogatiti vašu zbirku, ulepšati ovo veče i vaš grad. Sticajem okolnosti, moj otac, dr. Vlada Milošević Hirug, radi u vašem gradu, a ja sam ovde završila osnovnu školu, tako da je za mene ovo poseban trenutak. Želim da se zahvalim svima koji su učestvovali u realizaciji ove izložbe, a pre svega tu su i galerije, gospođi Radmili, s kojim sam imala zadovoljstvo i sreću da sarađujem skoro 30 godina. A svima vama koji ste ovde večeras došli po ovom vremenu, želim da se zahvalim što prisustvujete ovom lepom trenutku i što na ovaj način odajemo čast slikaru Slobodanu Saltirovu i njegovoj umetnosti. Hvala što ste došli.